Dobrodošli na moj kanal. Količinu sastojka koju sam koristila napisat ću vam ispod naslova u opisu videa. Prvo je potrebno krompir oljuštiti i iseckati na kockice, zatim ga naliti vodom i tu dodati jednu kašičicu soli. Ostavite da se krompir skuva. Zatim je potrebno pripremiti testo. U 500 g brašna sam dodala jednu kašičicu soli i 250 ml mlake vode. Od ovih sastojaka umesite testo, a posebno imam spremno oko 50 g brašna za slučaj da se testo lepi za ruke i da imam da posipam po radnoj površini kada umesim testo. Kada umesite testo, ostavite ga 10 minuta da odstoji i zatim ćemo ga kratko premesiti na radnoj površini i podelite testo na dva jednaka dela. Oba dela razvucite oklagijom tako da ono bude debljine oko pola centimetra i zatim nožićem isecite na trakice. Kada ste pripremili testo, potrebno je u jednu dublju šerpu naliti vode i tu dodajte jednu kašičicu soli. Kada se voda zagreje, ovako kidajte testo i ubacujte u vodu. Povremeno promešajte kako se testo ne bi zalepilo i kada svo testo iskidate, kada voda proključa, nastavite da kuvate 5 do 6 minuta. Također povremeno promešajte i kada se testo skuvalo, sklonite sa ringla. Kada smo skuvali testo i krompir, potrebno je da u jednu šerpu dodamo oko pola čaše ulja i tu dodajte jednu seckanu glavicu crnog luka. Krompir kada se skuva, potrebno je ovako ga viljuškom propasirati, ali tako da ostanu i krupniji i sitniji komadi. Zatim, kada se luk proprži, u njega dodajte alevu papriku. Kada dodate alevu papriku, potrebno je ringlu smanjiti na najslabiju temperaturu i zatim sve to lepo promešajte. Nakon toga dodajte pasirani krompir i nastavite da mešate. Procedite testeninu i odmah dodajte u šerpu. Zatim je potrebno dodati otprilike jednu kašičicu suvog začina, a na kraju kada sve lepo promešate, probajte i zatim procenite da li je potrebno još da se posoli po vašem ukusu. Ovo jelo možete servirati odmah i ja se iskreno nadam da će vam se dopasti.